Сте. Па той суто нещо наплачую, а я дебил, той не се прочитае от... Леле, да стане за попизде! Викам, како ме заеба, бре? Викам, добре, викам, šta кошта? А вика, па поšto smo se sprijateljili, pošto mi simpatičan, za tebe kaže niža tarifa. Викам, ja li sam ovdje najgori, pa ti na mene nižu tarifu da mi dao. Kaži mi ti na mene najgorenu tarifu. Ona vika, 300 maraka. Викам, koliko bre? Vika, 300 maraka. Ne imam ja pa. Ja imam na mene do pare. Vadim pare što zbrojim, a mislim se, neće ti lako zaradiš kod mene. Dadem mu pare, prigu na krevet, i te padnu na meso. Pola sada, sad gu hefta. Te padnu na meso. Kad ona je vika, ajde, kaže, hoćeš početi. Vikam, ja radim, bre. Ajde, radi. Ja, cek. Vikam, blizu sam, vikam, ja sam daleko, ali nema veze. Ja se ne spije, ja njuma nešto će go nauči. A ja izgleda niko bukvar još ne sam došao. Sa bajle, vrata ne mogu da poredam. Raša mi me načisti. Ali ne bi više naplaćuvala. Samo mi je tada platila. Pa fatimo se. Pođomo. Ovo ki devojka me pitale. Pa vaši. Ja tam te je devojka mi. Pa i dobro, da šetamo se koju uveče na tam na. Aj, kupi mi ovoj. Ja mu kupim. Kupi mi ovoj. Ja mu kupim. Aj, kupi mi ovoj. Ja mu i taj kupim. Kako se platim račun? Ja sam debil. Ja bolje sam uplaćane, ljubav, nego je moj. Tako da mi muški. Vodite red. Neki moj bolje računicu da si udarimo.